Ne vidim. Kako ne vidiš izgled plav? Ne vidim. Malo povećaj. Ne mogu se povećati. Sad nas je zaleti dole. Vidim ga da je gore plav, ne dole. Još nije se ofarbao. Mama, baš je ukusno. Mama, zašto ne uzmeš do ruku? Pa, a šta da radim sa ovom polomljenom? Pa da daš ruku. Ma ne, moj. A imam ideju. Od čega su ove lizalice? Ne znam. Od borovnice. Od borovnice. A ja sam jela kupina. Mama, plav mi je jezik. Vidiš da mi je plav, tebi je zelen. Mama, to može da se očisti. A kako? Vodom? Može vodom. Vidi. I to je sad. Je li plavo? Ajde da te kaplje da se znaš. Neće. Plavo. A na početku nije. Mama, na početku nije. Na početku nije bilo. Pa dobro, ne pričaj sad više. A, dobro. Danke. Danke i tebi. Danke. Ovo je tastatura mi sediš. Neću, vidiš da nisam. Gledaj. Gledaj, nisam sela. Mama, mi veruješ? Verujem. Jesi videla na kameru? Danke. Mama, može vodom da se skine. Mama, je ovo kupina? Ne. Mama, ima još puno dana. Mama, ima To je još... borovnica. Mama, je ovo bolovnica? Borovnica, ajde liži sad i čuti to se. sad- Zaveži. Mama? I zube ću da ufarbam. Ne farbaju se samo jezik, nego i zubi. Ne može zubi da se ofarbaju, samo jezik. Zašto? Pa ne može. Da vidiš da se farbaš okolo. Mama, sjeća se, mama, postoje kamere koje farbaju jezik. Nego ono kad tunaš sve bilo žaku, nemoj nikad da mi kupiš. Ali nećeš? Ali obećavaš da nećeš? Možda čutiš malo. No. Čuti. Mama, tamo gde se moja baka odija bile su dve bake, a kod njih sam slomila koleno. Povedi, ja se ne čala. Mama, ja se nikad ne čalim. Mama. Nemoj da držiš tako, da progutaš to kako da ti ga izvadim iz dupeta. Mama, ja vidim kao i ti. Nemoj kao ja. Znala sam kao i ti. Liži lepo, nemoj da ti uguznem. Mama, zašto ne mogu Ako progutaš ne mogu da ti izvadim, da se udaviš kog čurka. Mama, zašto ne mogu kao i ti? Ja ti kažem nemoj, ako hoćeš poslušaj me, ako nećeš ne moraš.
Мама, нека да ми... Сафежи. Купи ми нека да дувам у балони. Глува мова. Мама, ти си глува. Мама, Мова без крила не чуе. Мама, мама, на що ти личи ово? Не мога да ти кажа. Защо? Не разумеш. Знаеш ono što se krcka. Znaš ono što se krcka? Може да ставиш то уста и да чутиш. Не. Не. Не мога. Трябва да будем певали. Очу. Ти волиш право Боже? Обожавам. Камера, не ти е фабулезик камера. Мама. Мама. Мама.